Dan 74. Ovaj video snimam u naredni dan, nisam stigao juče da snimim i sve ostalo, pa snimam sad. Šta sam odradio ovaj dan 74? Ustao, prvo rutina mi je već kad ustanem, prvo da sredim sve klipove za klijente, dobijem izeditovane klipove od editora i sve ostalo, pa ja tu što se kaže doradim gde treba voice da se doradi, gde treba se doradi neki Photoshop i sve ostalo, to odradim ja i izbacimo klipove, tako da sredio sam to prvo, onda sam imao neke obaveze po gradu, tako da sam izašao to da obavim. Nakon to sam trčao, odradio sklekove, odradio meditaciju i sve ostalo napolje, onda sam došao kući, odradio neke druge stvari što sam imao task listu, pa sam otišao u teretanu, odradio trening, vratio se, imao sam poziv sa jedan dečko s kojima planiramo da radimo neki YouTube projekat, to je nešto novo, bukvalno on piše skript, ja ću editovati i idemo s tim korak po korak. Imao sam poziv s njim, obavio sam to i krenuo sam da gledam nove lekcije koje Alex ubacio u njegov kurs vezano za long form video editing, u Premiere Pro, u After Effectsu i tako dalje. Tako da sam krenuo juče da gledam to, danas nisam stigao nešto da pogledam, to ću ispričati u naredni klip, tako da pripričao sam ovo na brzinu, zato što snimam u naredni dan i ovo možda će zvučati čudno, ali ne pamtim detalje od prethodni dan iz razloga jer mi se dešava jako puno stvari i jako brzo mi prolazi dan i fokus mi je na 300 mesta i moj mozak ne može sve da isprocesira i da popamti svaki detalj što se dešava, ako mi nije prioritet ili jako bitan. Tako da to je to, ovaj klip, vidimo se u naredni.